Ekonomska škola Pirot nekako zadnje godine u svakom trenutku ima po dva učenika sa smetnjama u razvoju, odnosno sa otežanim kretanjem. To je slučaj i ove godine. Hteo sam da kažem da se mi kao škola i svi u školi trudimo da obezbedimo maksimalno povoljne uslove za rad svih učenika, nabavkom nastavnih sredstava, opreme, savremene tehnologije, najbrži internet, tu je sportska hala K koja je bitna za razvoj psihofizičkih sposobnosti učenika. Mi smo obezbedili i napravili poseban ulaz za tu decu sa otežanim kretanjem na ulazu u školu. Imali smo ideju i počeli da radimo na realizaciji nabavke lifta za decu u kolicima. Međutim, eto, lokalna samouprava, odnosno IT resorna komisija, kojom i njima sam ovom prilikom zahvaljujem, je eto dala na, ustupila je nama na korišćenje, odnosno deci našoj, taj guseničar koji će pomoći deci da izađu u ostale kabinete specijalizovane. Do sada su ta deca išla i mi smo raspored časova pravili tako da odelenja gde su ta deca budu u prizemlju dole, u holu. Međutim, zahvaljujući komisiji i lokalnoj samoupravi, sada će ta deca moći da se popne na drugi sprat, da budu u tim specijalizovanim kabinetima za obuku BRU, odnosno virtualnim preduzećima, u kabinetima za informatiku, tako da je to veliki značaj i, kažem, još jednom se zahvaljujem, puno će značiti to našoj deci, a uvijek imamo. Mi smo dobili neka uputstva, dobit ćemo i bliže, da kažem, neku video prezentaciju i verovatno će doći neko lice. Koliko sam ja video malo pre, da to nije tako komplikovano, tako ćemo se snaći i bitno su da je guseničar tu, a ostalo ćemo sve lako.